Naravno da se čujemo, Biljo, dobro jutro tebi i pozdrav svim našim gledaocima. Kao što si rekla, nalazimo se u tehničkoj školi u Pirotu, trenutno u radionici gdje se održava praktična nastava. Ovog jutra razgovaramo sa profesorom Darkom Božićem. Dobro jutro, Darko. Dobro jutro i vama i svim vašim gledaocima. Povod ovog razgovora je maturski rad vaših učenika. Da uputimo sve gledaoce detaljnije, zapravo je reč o šahovskim figurama koje su izrađene od metala. Koliko je vremena bilo neophodno za ovakvu jednu izradu i šta sve podrazumeva ovaj proces? Pa ovako, mi se trenutno nalazimo u radionici, odnosno u laboratoriji za praktičnu nastavu. Sa nama su i učenici koji su radili i koji još uvijek izrađuju maturski rad. U pitanju su šahovske figure izrađene od aluminijuma i mesinga i čelika i šahovska tabla. Hteo bih da podsjetim gledaoce da su to geometrijske figure veoma složenih oblika i kontura, tako da su ovi klinci, da kažem, od 18 i 19 godina već stasali u prave majstore. Koliko je učenika učestvovalo u izradi ovog maturskog rada? U izradi ovog maturskog rada neposredno je učestvovalo dva učenika, ostali su bili kao pomoć, a i oni imaju svoje neke druge zadatke o kojima će kasnije, naravno, biti više reči. Ovo je jedan od, ajde tako da kažem, novih smerova, zapravo nije postojao dok sam ja ovdje završavala srednju školu. Dakle, šta podrazumeva ovaj obrazovni profil i šta on nudi učenicima koji bi želeli da budu tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina? Pa ovako, smer, kao što ste sami rekli, zove se tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, on je u optici već više od 10 godina i na ovom smeru učenici dobijaju osnovna znanja o mašinama, o neposrednom radu sa mašinama, ali i programiranju najsloženijih geometrijskih figura i oblika. Tehnička škola ima mogućnost da se neposredno posle školovanja odmah mogu da zaposle i da rade sa mašinama bez, da kažem, praktične obuke u samim firmama. Inače, firme u Pirotu su jako zainteresovane za učenike ovog smera i hteo bih da podsjetim, odnosno da upoznam vaše gledaoce, da je tehnička škola upravo ovog meseca dobila novu CNC mašinu, najsavremeniju. Ona je kupljena iz sopstvenih sredstava tehničke škole, a polovinu sredstava donirala je opština Pirot. Još jedna jako bitna stvar, jedinica za upravljanje projektivna, odnosno Ministarstvo Republike Srbije, odnosno Vlada Republike Srbije odobrila je sredstva za kupovinu još dve najsavremenije CNC mašine, tako da je u ovaj smer biće uloženo preko 60.000 eura, što znači da smer živi i da će privrednici dobiti jako kvalitetne đake, odnosno majstore po završetku školovanja sa ovog smera. Svi znamo da je tehnička škola jedna zapravo od škola koja polaže veliki značaj i u prvi plan stavlja tu neku stručnu praksu, odnosno praktičnu nastavu. Naravno, pre toga neophodno i to neko teorijsko znanje. Mada, hajde da podsjetimo naše gledaoce i da se osvrnemo zapravo na njihove nagrade koje su eto i svedoci takvog jednog uspešnog rada. Tako je, tehnička škola Pirot uvek učestvuje na takmičenjima i imamo preko 20 nagrada sa republičkih takmičenja. Prošle godine smo imali drugo mesto u Srbiji za CNC strug i učenik koji je dobio to vredno priznanje odmah je nakon školovanja dobio posao i hteo bih da napomenem da on sada sa srednjom školom radi posao programera za koji je potreban fakultet. To su zaista sjajni rezultati. To su divni vesti. Tako je. Sa nama ovog jutra su i učenici koji su izradili šahovske figure. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Ja sam učenik Lazar Dimov, učenik sam 4. razreda tehničke škole u Pirotu. Ja sam zajedno sa mojim drugom Aleksandrom Živkovićem, radim na izradi maturskog rada. To su šahovske figure izrađene od dva materijala, to su mesing i aluminijum. To su osnovne ove figure, a radimo još i sa trvetom i sa čelikom. Mi taj rad, odnosno maturski rad, treba da radimo zadnje dve nedelje kada smo na bloku, a mi to radimo već od negde od sredine prvog polugođa.
To samo pokazuje koliko ste požrtvovani i želite da sve ispadne u najboljem redu. Zapravo, recite nam koliko vam je vremena bilo neophodno za jedan ovakav proces izrade šakovskih figura? Pa, nismo tačno sigurni, ja i moj drug, ali mi radimo to već od sredine prvog polugodja, tako da već nekoliko meseca to radimo učestalo. Da li ste vi zadovoljni dosadašnjim vašim radom i uloženim naporom? Da, svakako zadovoljni smo. Hvala. Sa nama je još jedan učenik koji je učestvovao u izradi ovog maturskog rada. Dobro jutro i tebi. Dobro jutro i vama. Ja sam Aleksandar Živković. Zajedno smo učestvujemo u izradi ovih šakovskih figura. Ja se više bavim programiranjem, dok je Lazar više upravlja mašinom. Da li je taj proces izrade šakovskih figura naporan ili je to zapravo nešto zanimljivo? Pa, meni je iskreno veoma zanimljivo to. Zbog čega? Pa, to učimo već 4 godine i sad napokon imamo priliku da upotrebimo svo to znanje. Koliko je još učenika učestvovalo sa vama na izradi ovog maturskog rada? Pa, uglavnom smo samo ja i Lazar, međutim, u suštini celo odeljenje nam je pomagalo na neki način. I kada se očekuje, to da kažem, taj konačni proizvod vašeg truda i napora? Pa, vrlo uskoro, nadamo se. Hvala. Eto, to su bili učenici tehničke škole koji još uvek rade na izradi maturskog rada, tačnije šahovskih figura. Uskoro će krenuti i sa izradom šahovske table.